Sad! 3, 2, 1, kuhaj, kak ide. Di si je, šta ima? Kažu ljudi, nismo imali nijednu ženu, evo. Kako laži? Čekaj, daj. Mis Portugala! Jel se sviđa ovaj, sebi? Siki! O meni boli kurac, siki! Jel mi idemo sad? Idemo, ne, mislim ti je u evo. Čekaj, stani, boli me kurac za ove vaše prizemne priče. Čekaj, stani, džuganjka. Siki, ti si gazda. Jel idemo mi sad? Idemo. Ovo je sad live. Je, je. I ovo je sad na internetu. Živio. Ja, krule, pozdravljam sve reptile. A ovo zeleno govno šta ste mi dali za pit, dajte mi rakiju da pozdravim reptile. Reptili su jedine. Znači ovaj podcast, Slavko! To! Slavko! Znači, ovo, rakija! Slavo, podcast inkubator! Podcast inkubator postoji zbog reptila! Daj tu bocu, šta se čudiš, ko pička! Čekaj, daj čašu! Daj mi bocu! Aj, daj! Živio! Puši kurac. Dobre, to ćemo živjeti. Živjeli! Živjeli! A ja ništa. Mislim ovo je. Idemo! Opa, opa, opa! Nevenci Ciganović još nije došao. Nije, kaže da je na putu negdje, znaš. Doće kralj. Ajde, ono što sam htio i to sam reka, pozdravljam sve reptile. Ej, da li se, Rale, da li se ti slažeš da su reptili top? Naravno. Top! A vidi ovih majmuna, Slavko Tišina. Vi ovi Bebel Bojca iz Dubrave. Ajde, Rale, postavljaj pitanje, jebote pitanje. Čekaj, moram otvori bocu, jebote. Jebote, bota, ti da otvoriš bocu. Bio si u Južnoj Americi i sad si našao otvorat boce. A još je ostalo. 2 godine krv, ne smiješ mijenjati. Na skijanju u Južnoj Americi. Jer ti, Mile, daj mi ruku, Mile, daj mi ruku. Ne, pusti bocu, daj mi ruku. Mile, jel ti znaš da Žarko? Žarko je bio u Južnoj Americi. Kod koga? Ameriki! Jel ti znaš šta je Amerika? Znam. Znaš kurac. To je dobro, to ne znam, ali ne, sada čovjek... Došla si sa Volvo V80, tu si ga parkirao na parkirište. Joj, da bar. Izgledaš pred narodom ko sirotinja, a ja i moj pokojni Slavko došli u Vectri. 1.6. Dizel. Gdje ima Vectra 1.6 dizel, da mog da te oteli van zemaljice? Dobro, 1.9, ajde. Evo, dobro, ajde. Čekaj, sad da Cigiju javimo ovaj da smo... Ajde, zovi Cigija. Jer danas je došao u Rozu. Šaljem, ujebi ga. Pa ne znam gdje je zapeo, jebate, ne znam koji... Gdje, Siki, koja me kamera snima? Koja kamera snima? Sve tebe snima. E, to si rekao i ova, kad sam rekao treba zoomirat. Evo vidiš tamo. Da, dragi, gledaj. Dobro se naočale, evo te. Bez zeba, a bez zeba. Rale, ti si car. E, to je to. Rale je car. I on je car. Je. Bez zeba. Ne samo da je car, nego je... Kako se zovem ja? Ti si Rale. A znaš kako se on zove? Slušamo. On je trans... Ti si šta si ti? Transrodna... Aj sad priznaj, evo. Milane, priznaj. Moj Milane... Kako je bilo? E, to mokro dlake na prsima, ali... Pa malo sad. Isu to balzamom, ovaj. Ne, malo smo se uznojili, vruće. Aj, priznaj koliko je vruće u usta. Gdje ti? Pa nije, pa sad je negdje na putu, ja ne znam, ovaj. Pa sve je, džubre. Da, ti kažem, ovaj. Jebote, ja sam... Čekamo ga, pa čekamo po podnosu sunce, evet. Ja sam baš sredio. I ja isto. Aj, ti si se, Ratko, sredio u... A ti si me obukao, vidiš, on je obukao i mene i tebe, i sebe, ne. Ajde, čekaj. Hoćemo, mogu ja neki pozdrav? Pozdravio obitelj Fortunu i želim, uskoro su proveli u bračne vode i da imaju puno potomaka i sve gledatelje i podcast inkubatora, počeš i od gostiju Raleta i voditelja i Kruleta koji su gostovali i do sada i da bog da bilo još 2000 za manje od 6,5 godina. A ko si rekao, kako zove Fortuna? Obitelj Fortuna. Evo, to je plaćak. Ovo je priča ko... Velik štovatelj, kupe tvoje knjige, čovjek. E, pozdrav onda, pozdrav.
Pozdrav. A čekaj, mi zatvaramo. Da, vi zatvaramo. Mi zatvaramo. E, pa rekao je, evo, pozdravio vas je Vuče. Siki, koja kamera snima? Ova. Ova kamera snima. Pozdravio vas je Vuco, jebate. Vuco, da se pozdravio. Pozdrav Venecueli, Venecuela. Molim vas, da li nam može neko natočiti neko piće? Evo ima ovo. Pa jebote, krute jebo. Ništa u boj, ma puši kurac. Ne pijem te u boj. Ovo je bilo boje. Dobro je, loza je bilo. Poštovanje. Ovo je bilo isto boje, jebi. Hvala, hvala. Pola vidu, hvala. Pa da, ja pitam. Ne, pozdravite Vuco, rekao sam da ga pozdravim, ja sam ga pozdravim. Jesi ga pozdravim? Šta kaže Vuco? Kao, sretan tisući. Čekaj, Milane! Sretan tisući ti, sretan tisući ti podcast, jebi ga. Ma, Vuco se kurca mene sjeća. Ne, a pozdravio te bez obzira, ovaj sad sjeća nije rekao, jebi ga. A šta ti noš cvike ovaj? Da se bolje vidiš. A, vidi ovako. Ajde, ti postavljaj pitanje. Mogu ja, nema ja postavljaj šta pitanja. Ja sam digao naočale. U ovoj emisiji sam bio dva put gost. Vidi ovi budala ko da gledaju kako cvijeće raste. Šta je bilo? Šta gledate, ko uplaćuje? I ovaj, bez ajmancije. Sad, slušaj me. Znači, bio sam dva put, bilo je dobro. Sad ste me zvali jer je tisući ti podcast. To tako. Je to, je, da. Rale, mogu ti reći da sam razočaran. Ozbiljno? Da. S čime? Pa razočaran sam što nema... Milane, dođu vam, lijepo sjedi ovdje. Sjedi sad, preskoči televiziju, stol, preskoči. Evo. A reci, ajde nastavim ovdje. Pa nije mi ono, da šta ono. A je, pa nisi gledao baš ovaj, pa nije... Ne. Razočaran sam. Jer sam mislio da će doći Neven Ciganović. Pa ne, doći ti on, ali doći ti. Ka će doći? Pa nemam pojeviga. Pa Nevena sanja već 200 godina. Ti? Pa bilo bi jebeno da dođem. Jesi ti bio sa Cigijem kad je bio, nisi bio gost? Ja sam jednom. A ja jesi jednom, da. Vidiš, on je bio s njim ovaj dijelio. Pa šta ti ovo gost, da, ne vas. Ja pa sam zastao. Da, da. Ne moraš ovako da bi bude, znaš da bude ovako. Kao ja, ništa. Aha, pa ime ne, ti si ovaj. Kada je to majica? Gdje mi? Kada je to majica to ovaj? Gdje mi? Ovo mi je grobnička. Grobnička majica. A nisi se pokvario, nego... Ej, majke mi, ja sam ljubav kad vidim ove šupke sa strane. Zašto? Pa malo njih boli kurac. Pa da, jebi ga. Mi moramo proizvoditi kontent ovaj. Tišćite. Baš tišćite. Da, već ostaje se šeće na kraju, jer sad čekam ovog cigara. A lijepo je, mislim, meni je drago da sam pozvan da budem gost ko tišćiti, ovaj... Mada ne znam, jel imaš neka pitanja? Ne, imam nikakve, čekamo cigija. Neka cigi dođe imamo, da, samo cigija čekamo, ali zajebo nas je. Ma vidi, najgore što nas ima prvi put zajebo, ovo je već tako uvijek kasni cigi. Dobra, to je okej. Okay. Cigi je diva, kužiš. Ne kasni, sam nek dođe, da, što? Je, da. Znači, kako je bio prije 50 minuta kod Lisinskog, onda je, znači, sad je tu. Ma, to laže ko pasno. Bio je prije pol sata kod, ne znam, stadiona, jevi ga. Bože, što ti tako bude? A šta ti ne valja da nisi rekao, ovaj, jesi ono, vani to, je li ti bilo dobro? Gdje? Pa vani ovaj, za jebanci, ovaj parti što smo imali, ovaj. Ovaj parti vani? Da, da. Pa jeba me baš mater, ovaj parti što ste vi organizirali vani, mi u Lici Karvine bolje organiziramo. Kako? E, oni su neki parti organizirali vani. Jebo vas, parti da vas jebo. Znači, a šta ti ne valja? Šta ti ne valja ovaj? Šta mi ne valja? Na partiju? Da, da. Pa Bog te jebo, na tom partiju jedino je Babić došao i rekao, pa di si Krule, pa evo tu sam u pički materino. Kako? Znači, ja nikoga ne poznam. Vi ste pozvali neke goste za tišćiti, neki DJ, ja ga pitam, mali, koje si godište? On je rekao godište. Ja kad sam krenuo računat, pa on kad je to godište, ja sam mogao imati 9 djece. Bez zajebanci. Bez zajebanci. I onda mali kaže, pa eto, pozvali me, šta si ti? Ja sam automehančar. Šta si ti popravio? Opela, ajde, pičko materinu. I vi ste to pozvali u gostu. Čekaj! Vas kritika jebe, pa što niste pozvali neke ljude žešće u goste? A ne, mi se družimo s autom, to su prijatelji. Ba, daj, mi se družimo s autom. Ja i ti se znamo 42. Da, jebe ga. Znači, čemu sve ovo?
Bez zajebance. Jel želiš show? Želiš. Hoćemo pričati o drogi. Ajde, hoćemo pričati o drogi. Već smo pričali danas o tome. Rale! Čekamo cigi, ali... Rale, jebo te cigi, da te jebo, hoćemo pričati o drogi. Jesi se drogirao? Jesi. Jesi li se ti, Rale, drogirao? Jesi, jer znam da jesi. Pričali smo. Pričali smo. Šta sam rekao, ajde, ovaj, znači... Pa malo sam se, kaže, drogirao. Jesi pročitao psihodeliku knjigu, ovaj, što ti... Pa nisam. A jebi ga. Pa jebam te, napisao si knjigu, krute jebo, ja došao kuću, krenuo prvo, šta je ovo? Pa šta je ovo? Pa šta je ovo? Sunce ti krvavo jebem. Pa šta je ovo? Pa čovjek ne... Ko krleže na drogama? Pa ja sam bili dolje, pa to, pa to. Stari, ja 4 dana čitam, ja kurca sam pročitao. A ti se ne drogirao ko majmun? Pa to sam... Ne seri, Rale, to sam zapisao, Rale, je, Rale, ne seri. Evo, jebe se meni šta je tišći ti. Ajde. Ajde, žive. Da, jebo te, daj tu bocu, jebo te, bocu, daj ovo. Daj bocu, jebem ti. Ajde, žive, ne, ajde. Puši kure, daj mi bocu. Ne, puši daj mi bocu. Ma ne, daj. Daj mi bocu. Daj mi bocu. Opa. Opa. Neka. Ključna. Če on pit? Pičke materne. Daj meni jednu. Daj meni. Thanks. Milane. Ajde, živo. Živjeli reptili, živjeli četiri, svi. Čekaj. Digni čašu. Ajde, živo. Rale, do kraja, aj. Nemoj tako samo, moramo malo lakše, aj. Gledatelji gledaju pa će ne razbijati, znaš kod će kao... Svi gledatelji, reptili! Da, pa jebi ga. Ajde, vadite tort, ajde. Koji sad? Da. Jer ima... Čeja ću cige. Upajači vilicu, molim vas. Da bude intermecu, nećemo baš razbijati, jebi ga, znaš ono. Upajači? Moram ja ovaj smirivati, jebate, pa nemojte me to. Pa što moraš smirivati? Pa ti jedni normalan uvijek bio. Daj, može jedna vilica i... Ako hoće torte, nek dođe, jebi ga, šta? Torta je pola kremšita, pola ova ferera. Hoće ko torte, jebate, ba neko hoće, moram nekako. Ej, čekaj, alo. A ima i ona brutalna. Ne, vadite torte, ajde, moram internetu napred, nećemo razbijati, ajde. Gdje je Neven Ciganović? Dolazi. Jebo, majko, nema ga. Doće, ajde. Jer ima upaljač jedan, molim vas, ako neko. I vilicu, ako može. Jo. Moram malo lakše, ne možem tako. E, hvala. Budem ja u sisu, ajde. Nemo me jebat. Ajde, pali to. Ajde, dođite mi malo po torte, ajde. Moramo malo atmosferu razvoditi, ajde. Ajde. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti. Sretan rođendan inkubator, sretan rođendan ti. Pa nisam ja inkubator, ne ti si ikona inkubatora, ajmo. Ajmo skupa. Jel može muškarac biti inkubator? Ali moj da padne, molim te, ovo je fakat jebeno. Ajmo skupa. Ajde. Tri čica. Eto ga, uspjelo. Sretno je tisuću. Moram malo, tako je. Joj, hvala. Jel ovaj cig jebo ga, čača, jebem ti. Ma nema, kao, ne. On je nije gej. Zapiva, jebe nas. Evo ga. Pa evo ga vani. Slavko. Jel nije vani, nije? Da. Cigi. Sada ćemo se imati. Ajde. Sinki, ajde, dođi po torte, Sinki, ajde. A moš viš da ću vi jest tu čokoladu. Aha, okej. Pa neka, Cigi dođe. Rale. Ja ću ovo pojesti. Rale. Kako si, jesi dobro je? Jesu. Ti si bio u Južnoj Americi. No to je bilo davno, je. Ja kuraz davno, pa je, ne bez jebanci, bilo je. Pa nije. Pa je, bilo prošle godine ovaj. Pa bio si već, bio si, ja mislim, jesi bio tada, nisam bio. Kad si bio zadnji put, evo? Prije godinu i pol. Pa to je tamo, tad sam ja bio, evo. CCA, više manje, evo. Ali, ovaj... Takve su ljuzne Amerikanke.
Evo, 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 Kralju, odi, odi, ba to, razgovo se stavljaju, šta je tamo oko? Šta je to? Imamo Barbie ume, evo, bok, hajde, bok, bok, hajde, zvolite. Hello, bok, hajde. Kraljina. Tu pazilo sunce, evo. Zmeti mi ga daje, od ozada. Evo, sad možemo krenuti. Od ozada. Do. Od ozada, metni. To psi u formi, ali? Šta ima Cigije, šta ima? Pa evo ovaj kak se zove, mislim kaj, ma za kasnim. Pa nije ovo meni, što visi? Evo, čekaj, kaj mi ti zoveš tako kasno, mislim, jesi ti ono? Znate, kasniš u 11. Pa da, me zoveš u 11, znaš koliko je zati? Kaj, zim, molite. Ne zezaj. Kaj bi ovo? Znači, ujebo si žešće. Kako sam mojego, pa kaj, vi ste tu svi ovaj pijeni, sigurno. Nismo svi ovaj, to je tragično, bolje da sam pijeni. Moram reklamirati. Sinke, ja molim te Cigiju čašu donesi, ajde. Evo, moram reklamirati. Evo, hoćeš čašu ovaj, da ti točeo malo i to, am Cigiju. Kaj da mi čašu, ja? Pa vi ne znam, sve si imao, ćete mi neki podmetu, doćete mi iskoristiti, vidim koliko vas je. Koliko vas ima? Vidim da vas je puno. Gdje malo da ti baterije zamijenim sam? Ajde, evo, samo mi se oko guzice motaš. Koliko? Moguće. Viš kako je, Krule, viš kako Sinke iskorišta poziciju, ovo moj. Idem u sljeđa, gledaj. Šta je to? Baterije. Sad si me napunio. E, mogu ja neke standardove donijeti za gosta? Ma ne, može. Kako to izgleda? Pokle dobijamo. Sve to odvratno. Ajoj! Durno! Čekaj! Evo, nevene! Čekaj, tebi ću se posjetiti malo kasnije. Ma da! Da! Ma bravo! Na samo! Na samo! Ajde, ajde, dođe, dođe, dođe! Ne, ovo je za tebe! Ovo je za mene! Ti kralj, ovo sam ti na autobusnom kupio. Isuse! Kruvaj, ovo je također za tebe! Jebate! Izvolite! Slobodno, čekaj. Ovo je svijetno mrako, o, dva ima pimpeka. Kve opička, bata? Lubrikan, 2-1. Šta je 2-1? A kao možeš namazati... Ajde, opičku, materinu. Ovo ti je 2-1. Ovo je to. O! A? Nije to 2-1. Ej, Cigi, gdje prema kamerama? Tebi, Cigi, matematika nije išla. Dobro je rekućeno. Stani, stani. Ostavi se ti, to je moj poklon. Stani, to je tvoj poklon. Ne dire moj pimpek. Ovo je 1/1. 1/1. Ko u gruntovnici. Da? Kad odeš u gruntovnicu, oni ti kažu Nevene 1/1. Cigi, ja ga otvori to. Ovdje ima manual, kako se koristi, pogledajte. To si ti vidio, ja ne. Jer je seks tabuiziran, priznam. Mislim da bi trebalo odrano pričati. Nemoj vakuum je unutra. Gdje je poklanjeno? Nemoj. To je vakuum je unutra. Podmazat ćemo. Vakuum je unutra. Podmazat ćemo. Da se i mi umremo ovdje. Da ostanemo bez zraka. Ne. Meni je slabo. Ja, ali nekakav tankički pimpek si mi kupio. Kakav pimpek? Tankički. Tebe se jebao te kurac da te jebao. Tebe se čeka pola sata. A zvijezda uvijek kasnije. Na kraju dobijem i poklon još. Da. Vidiš, to se isplati. Gle, sad ovaj, tako i tako sad samo o meni pričate. Zakasnio sam samo... A ne, to si napravio, ja sam to rekao. Ne. Da? Ne. E, vi ste pričali dok mene nije ni bilo, vi ste te me tračali, znam. Hoćeš da ti kažem o čemu. O čemu? Malo ne želim ništa. Reci. Malo ne želim ništa. Reci, evo, podijelit ću s tobom sve poklon. Pričali smo Cigi o misici ovoj što je pobijedila Portugala. Transički. Jel se sviđa ovaj misica? Pa znaš kaj, ja... Koja? Ona misica, muškarica. Transrodna! Da, Portugalka. Pa jeba, to živi. E, ovo je kak se, pa zgodna je. Što ti kažeš? E, ali bilo je zgodnih, ali bilo je i muževnih od njega. Šta ti kažeš, ti ne volim? Pa daj! Pa kad jesi... Milane! Si gledao to? Ja. Da. Pa je... A? Jesi pogledao te ženske? Jesam jebote. Žene, i kaj? Nije ti zgodna misica? Kaj? Je li tebi zgodna ona kaj varaš dinka? E, Cigi, kak se zovem? Batman? Umustite ga me. Čekaj, stani. Ne, ponovi. Kaj?
Kaj te ponovi? Da ponovi. Šta, ova misica, da, kakva ti misica? Aha. A ti si bezobrazan. Nije. Ne, ne kužem sad. Stari bezobrazan. Ne, čekaj malo. Jeci. Daj pa, čekaj da... Pa dobro, ajde, ponovi. E, Maja Šuput, prestani jesti tu tortu. Pa jeme ti tortu. Kad ćeš sutra nastupiti? Ne, kad ćeš sutra nastupiti u Super Talentu? Ne, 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 to. Pogledaj, debel ako ću bila. Šta ste u Super Talentu? Ne, ali Maja Šuput su te u žiriju. Maja Šuput je... Maja Šuput sam ja, jebe ga. Da. Plastiša. Ono, totalno si Maja Šuput. Ajde nazad. O, dakle, nije. Pa je. E, a mogu ja reći da si ti kralj? Okej. Okay. Ne znam mi još trebao. S obzirom na tvoje bračne stanje, ti bi... Daj, rao. Dvojica ću kući svoje priče, gdje dvojica. Rao, dvojih jebe. Cijele gej populacije, ti si lig za kojeg ljudi koji te ne poznaju ti govore da si kralj. Pa... To. Jer si zeka peka, jer si... Slušaj, za ono, nemoj se sramiti. Nemoj se sramiti, znači, slušaj. Znači ono, everyday people. Znači možda ne su sreće što će takvi ljudi da ulaziš u komunikaciju. Ne ono uži krug što je sasvim dobar. Ajde, popušimo kurac, lijepo. Ajde, lijepo, sami se. Ti popušišmo kurac, da si sretni. Ajde, pičko materinu, tita sranja. Jedi ta govna. Ajde, daj. A kaj ti piješ, pola, jebo. Popuši kurac, budalo. Pola, piješ, kako je toga misliš? Ajmo dalje. Mislim... Kaj je sad, evo, ti se... Kaj je sad, kaj je, evo te, kaj je sad? Kaj je sad moj kurac? Ti si rekao, ti si mi rekao da si gej postao nešto. Ja sam postao gej. Zato je buhar rozao. Ja sam postao, nisam. Ja sam postao gej. Zbog čega? Šta zbog čega? Evo žena zove. Šta zbog čega? Šta treba zbog nečega postao gej? Šta ste ograničeni ko balkon pičkama materija? Ti si sad špotao ovu misicu kaj je pogledao. Koju misicu? Ovu teranđu. Portugalku. Pa vidi, ti se prezdara te torte. Džubre jedno. Fina. Čekaj. Okej, ajmo nazad. Niko neće jesti. Znači, šta ste rekao? Ja nisam vidio, kaže, zbunjuje me, jebe ga. On te zbunio. Ko zbunjuje? E, a i ti bi se mogo sljedećeg godina potrebati. Evo, ko je gej? Jesi ti gej? A? Jesi ti gej? Ne. Kaj ti, jesi normalan? Prestani! Prestani! Još me jednom s tim kurcom šutim. Tu bi guzici buš dobro. Meni bi bilo neugodno. Ne poriti, daj me još jednom. Gore. A gdje lubrikant je? Gdje dobro mi lubrikant je da vidiš šta to je? Ne, topio je lubrikant. Pa baci mi ga, jebate, šta? Dobio sam popu sa žene, radim u sveti šopu. Evo, Krule, ispod ti je mikrofon, stavi mikrofon. Ne, u redu. Čim zgodna ženskica radi na autobusnom. U redu. E, ali... Znaš šta je meni najbolje? Kvan? Ajde, stiki, ajde stavi. Svi mi zastavljaju. Što radiš tu stvarno? Pa ne, namjetam se! Namjetam se! Gajcije! Nisi nikad slikao s ovak snegom? Ne. Ne? Ne. Ajde, možete. I ti ćeš kao ispast dobro, a ja kurac. Pa ja uvijek dobro ispadim, ali sad ti... Pazi mikrofon. Evo vidiš, sad zna i Maja. A Rale, gdje si ti jem? Napoli neki glupu facu. Isu se bolje. Daj razpet ti. Evo, mi smo baš hepu, idu pičku materi. Ajde, ja ću vas doći. Ajde, poslušaj. Gledaj ovo, gledaj. Barbie i Ken jebote. I još je Barbie. Barbie je trudna jebote. Kaj se nema na švinko, sinve? Ne! Je! Slavko! E, daj pogledajte na švinkan sam. Krule, vidi ovo. E, kaže ti da je 2-1. Na švinkan sam, imam roza usta na slišti. Na ruku mu stavim. Kaj? Na ruku. Vidi ovo. Foj! A možda čekaj, kakav je miris? To je podare. Jel sam odabro gospodski? Čekaj, koji je miris? Čekaj! Kako je ono rekao?
sam mi pinzak na kraju. Pa ti si genijalan. Pa kralj, like i okolice. Ovo je sve dobro. Ove ljude treba eutanizirati. Eutanizirati. Nije moj bosanac. Ove njih imaj kmiše. Kako sad ti je tvoj bosanac? A ne znaš da si me razočaru? Ne, nisam. Moraš me poljubiti ovdje. Duga je noć. To me moram poljubiti. Aj poljubi ga, daj mu ono, kisi, kisi. Čekaj, si se tu namazao ili nisi? Čekaj, čekaj. Niko mi neće vjerovat, prvo da si me poljubio. Drugo... Pa neću ni ja se vjerovat. Pa niko mi neće vjerovat. Ja ti kaš. Pa bit će na YouTube. Neće, poljubio me. Ja sam danas, ujutro kad sam se probudio, pojao sam pun lonac ampren juhe. I moja majka je rekla, sine, pojedi graha. Ja sam pojao graha. I ovako, pun graha i emocija, sam došao u Zagreb. I rekao sam Nevenu, Nevene. Poljubi me. Poljubi me. Rekao sam Nevene, čekaj. Rekao sam Nevene, poljubi me. Dobro, ti si me poljubio. I došlo ovo džubre iz, od kuci ti? Iz Sesveta. Iz Sesveta. I došlo ovo pedersko džubre iz Sesveta. I ono bi se ljubilo. Nisam. I onda je došao Rale iz Slavonskog Broda. I on bi se ljubio. I mi smo se svi jebali. Još nismo. Dobro, ide, vidimo. Dobro, ne pripremili smo. Rale, to je priča onako, dobra. I mi... A, to, onako. Evo viš, i dečki ovo... Ne, lijepa je priča. Slušaj. Što ste rekli za početak? Happy end, je? Gotovo! Sviđa mi se, da? Ali, ovaj... Umjesto Raleta, ja ću tebi postaviti pitanje. Ajde. Ali čekaj. Ne, ono je užasno glupa pitanja. Ne, znaš što je Reale meni rekao? Da sam ja postao gej prije 27 minuta. To je ružno. Mislim, nije ružno jer ja sam gej. Znači nešto sam propustio definitivno kad sam zakasnuo. I jebeš mi mater. Što se dogodilo u WC-u, ostao u WC-u. Ma kaj bi bilo, ali ono. Znači ti si trebao biti tu. Dobro. Ali sad bez emancije. Ne sad mene kriviti za to kad si postao gej, kaj mene ne gej. Sad se ja osjećam krivo, ja se užasno loče sad osjećam. Daj mi već zapiti. Daj mi ruku i ne. Daj primi me za ruku. Ruku, primi ruku. Ovo je ne. S nekom zemlju. Daj čašu. Ruku. Ej, ima čaša za cigija jebote. Fakat ne moš čašu. Pa daj mu i svoje čaše jebote. Evo. A dobro sve. Moraš te podijeliti čašu. Ovako. Pa mislim. Ono što mi danas. Primi se i ti za ruku. Zažmirimo! Seci ovo krute jebo! Pomolimo se! Pomolimo se! Struja! Da, valo je! Ej! Ali! Mi je boca jebo! Kaj, razočarao sam te? Ne, pedero! Nego? Ne! Ma što si pedero? Ma nemoj me šaptat! Znači, legendo! Legendo, bez evance. Pa mene boli kurac. Jer ima 5000, e? Ej, alo. Pa mene boli kurac, ko snima? Cigi! Pa si obavu što je već rad. Kaj si klizam sad od ovoga. Pa si, pa klizam sam. Bože, jebuće! Čekaj! Dva miliona pogleda. Znači, gdje god treba, ja i ti idemo. Dogovoreno, to može. Ja sam se zbog tebe obukao. Vidite, obojice se. Pazi, opet je pao, opet je pao. Moraš staviti, zašto ti ga ja staviti? Stavi mi ga. Kaj je, kaj ti ovdje? Majmune, makni se. Čekaj, uvijek dođe džubre. Zapelo ti je na ovu.
Žubre, sad je zapala. Dođe Žubre. Je, je, je. Pa javio ga Meta, da. Stavi ga ti. Ko mi ga stavi? Ovak čeka. Ko mi ga stavi se zove Slavko! Stavio sam ti ga. E, a vidi, vidi rale te šupke. On se samo posmijao nama. Kaj ti to nosiš? E, imam... Pa je moguće posebno... Ej, slušaj, ako sad posti snimanja... Možd? Ne. Pisao mi kriša postrstiće. Karlo, studirat će. Ne, ne, neće. Ma ne. Ne, ne, kontroliraj. Ma ne, on ima problema. Ne, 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 piće na bazi lišća koke. On ti ima problema. Daj ti bocu. Ozbiljno. Bocu. Gle, ljubave. Ljubim ti je. Dok si dobar. Kaj se mi ta proza ostao? Ovo ću me opičku, me ti imamo probleme. Jebem ti salvetu. E, sklisko mi je, glizavo je, ovo što ti? Zgodan sam. Slušaj, koji si ti godiš? Kad se ti gledaj, eto ga sam. Zame se ne pita za godinu. Pa kaj si je? Daj, pusti ono na ovo, pusti ono na ovo. Ja sam, ti si onaj super boj. To je boj, da. To je boj, da. To je boj, da. Ne, jednu za zadatak. Sjećaš se toga? Dragi, vidio vam, vidio vam. To su bila vremena. Joj, moj prijatelju. Čovjek se sjeća, ovaj. Da, neko se sjeća. Znaš šta mi pričam i vani da ti gledam? Ne, ne, samo reci Martina, volim te. Martina! Volim te. Gospodja! Gledate Krule u Big Brotheru je bio, ono, zapamtio to kako je bilo. Ja nisam to gledao pa se ne sjećam, ali jebi ga. Ali ti si! Da, bio sam premlad. Top! On ti uopće ne piješ. Pije, pije, evo, sad će mi dati... Kako piješ? Koka mate, koka mate. Evo, kad mi niste... Kaj je ovo? Ko? Dunja. Rokni, buraz, e, znaš kako ubija? Ne, ovo je prejako. Ništa. Kaj je ovo? Ma daj, ajde. Idemo, pa ti to znaš nešto? Neutral, neutral. Kaj nešto slag? Neutral. Čaj, čaj, čaj. Pa kaj je to? Stvarno, kako? Bez zajbalca. Čekaj čaj da pojim. Bez zajbalca. Znači nema alkohola, nema... Što ti piješ, što da ja ne pijem? Ne, neka medova čali. Čaj od lišća koke, opa! Ne što se pošmrtati. Ljubavno! Boli me kurac. E, neko je dobar, dobar je do jaja. O, to i ja kažem. Svako! To i ja kažem. Ko mi dirne cigija, jeba ću mu majku. Tako je. Sad slika, skoče na mene! Jel' ovo je straj? To ti super, to ti je dobro. Da, ajde, to idite. Ti! Jebem ti! Pazi, nema se porezati. Dobro, to jebem. Ne topi, to ej, popi sada. Pazi, daj, nema se sebati. Bude se posekal. Nećemo se sebati, evo. Sam posekal, sam posekal. Sad ćemo mi uliti novu čašu. Daj! Jesi ti probao? Jesam za Fino, da. Fino, da. Sa Kosova. Ne znam kako ovo kako se zove, kako to djeluje. Nema, ne, skroz superica. Koncentracija pojačana. Dimi mobitel. Prvo dobro mi je to. E, tu ti ću sam. Tu ti je ovaj nekaj, da. Tu sam, ne idem nikam. Sad kad sam došao, ne bom te pustiti tako lako. Ako ne pustiš, srce mi pukne. Znam, zato neću. Dobar čaj, da nije loš. Top, a na kako radi? Znaš kako, što ga više pije, to je bolje. Ne radi, imam još... Gdje smo stali? Gdje smo mi stali? E, na kojoj dizajnac, kaj si ti na slikanju, na komu, birme... Pa ništa nisam pio pije, to je to, pričamo, ovo je freestyle, znaš ono kao. Da, ovo je... Uvijek je freestyle, kad dođe, nikad nisam ni vremena, ovo mi ti... Pa čekaj, od čega ti živiš? No, to mi mama pita uvijek. Ne, bez jebe. Pusti mamu u piču. Čovjek stilizira, stilizira se stilom čovjek. Od čega ti živi, bez jebe. Od prodavanja magle. Ne, bez. A zajebalas. Obio ti kažem. Ne, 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 ti se zajebalas sad. Čel živi od prodaje maglu. Ti se sad zajebalas i mene hoćeš poće. Što ti ti zajebalas? Evo kažem ti, ja ti... Pa ne jebi me. Cijelo život to pričam, prodaje maglu cijelo vrijeme. Ma lažeš. Evo, stvarno. Ne, ne, ne. Ljudi kupuju to. Biće muka da ovo čaj, evo, taj čaj. Pa jebe. Kad te protera, to je planinski. Ma daj ne, seri. Ne, pa to ti kaže, evo, kaj. Ma znam, simpatičan si,
Super. A on ti, gdje on ti stilista? To ti prodaje muda, znaš, stilist je. Pa bio sam stilista, evo, to sam nekoč radio. Aj, ej. A kako bi njemu stil preporučio Grule tu? Malo da promijenim. Ja obok ovo zbog sebe. E, kakav bi Grule tu stil? Ja, super. Kakav bi Grule tu stil preporučio? Pa lijepo ti stoji ta boja. Čekaj, nemoj, ne, da se zevao. Je, lijepo ti stoji ta boja. Ne, sivo i naranđa su top, ali roza nikako. Kaj? Na ovo, na naranđasto i sivo, ne da rozumije. Ko je naranđasto? Gdje je naranđasto? Čarape jebote! Ja sam se stonirao! Ej, sam se postao! Je li moguće? Umjesto janjica od ove... Moli muži njušku i repo, ja voliš ni repo. Ne znam, janjac me treba čekat, a ne od ove. Bio je, ali smo pojeli. Krule, voliš repo? Ne meni jedno oko tebi drugo, ajde. Isu se omogućao ovo. Krskao, fino! Plavi! Jupi! Još jupi sa strane. Jo. Ček, ovo je hit. Ne! A moraš gricnut, ne? Ne, ja. A šta, za dame ništa, a? Jo, glasno ovo, a? Pa jemu to doja, kaj se lupi? Pa ne, puj, čekaj, ne, ovo, ne. Ne, neću kruha, kaj ti je, pa ne jedi kruha. Ne, ugljikohidrati. Ali ovo mogu. A dobro, pa kad si se steso jeba? Jeham. Ovo je fino, ali mislim, mi dao baš ono vasno, grozno. Kaj ti? Meni daj maso, meni daj njušku. Ne, pulj to, ne to, ne njušku, kaj ti je. Kaj ti je? Ajo! To meni, to, ja ću to sam. Evo, ovo može, kožica. A za dame ništa, a? Obrašić, obrašić. Kožica. Viš da mogu jesti još jebija, znaš. Meni daj kruha malo, aj. Evo, obraz. Daj, obraz, daj še malo kruha, brale. Brale, molim te, kruha samo dobaci. Kaj im dao, majsa? Obraz. Okej, dosta se dobro. E, je to do Hampija, do Hampija. Je to do Hampija, pa? Do Hampija. Dobro, okej. Hampi donio sve, ovaj. Svaka čast. Ovo je u biti antireklava Hampija, je. Dobro. Ajma, evo. Gle, kožica, je. Da, evo to. Ajde, daj pričaj to nečem. Sve, sad se... Ej, zabrat! Pa jedemo, jedemo. Jedan da mi je došao, sad niko ništa priča. Jedemo, jevate, pa sam. Nije se gledao ovaj, šta se gledao? Imaš čačkalicu, ali ti između zubi. Opet ja, čačkalica. Kaj sam zadnje gledao? A što gledao šta u kinu vam? Ne. Oppenheimer. To sam gledao, to sam već komentirao. Da, ne bih znao. Niš pametno. Ima dobar ovaj neki film s umjetnom inteligenciju negdje. S kim? Kreator je, nešto tako. Kako? Kako su mi rekli, ne znam. Što? Ima ništa. Gledao sam zadnju časnu, časno sam gledao zadnju. Kako je? Dobar, jako, bolje nego prvi dio. Prvi dio je katastrofa. Ja, drugi dio, ovo je super. Maco Maradona. Okej. Daj, ima li ko još nešto zapitat? Da. Tu smo vam na raspolaganju. Pa idemo. Krulaš mi pomoću oko kuće. Trebam sve. I stolariju mijenjati. To sam čak našao. Trebam unutarnje zidove, krovište, vodu, kanalizaciju, septičku, onu bio jamu. Dobro je, dobro je to. Sve mi treba jer. To je dobro. Hoš mi odraditi? Kako je? Znači, moraš naći ljude. Daj ti nađi ljude, ja ne znam ljude jebote, ono, i stana u kuću. Ja ne nađujem ljude. Nego? Jesi ti rekao nego? Negro. Nemo govo prizvakati. Negro. Joj, ovo ne mogu prežvakat. Zašto? Ne. Krlo. Joj. Ne voliš kad ne skrlo. Ovo je zivo. Ja bi malo je uho lijevo. Uvoj suhu jemo te. Ali imaš ovaj drugi sa sada baš mi mekače, ali baš pravo. A, nema. Ovo je sad bilo preživo, ovo ne. Ne, ovo je čampira. Prestanite, kaj je sad? Ja, ovo je ovako. Ko te pička vatera? Ko te pička vatera, sam zavrano. A da ljudi ne znaju s kim priča. Ljudi ne znaju. Kombinacija pasti ima za jedan. Ej, ti! Neću mu. Pička vatera, ima za jedan.
E, to prženje iz pinta i prženje, morate stiznu subscribe na kanal. Ojoj, ne s kruhom! Ne s kruhom! Može, to može, jebote. Ne, ne, ne. Pa bolje se baca s kruhom, nek se mesom jebe. Ok. Znaš što, kao ne smiješ kruh bacati, bolje baci kruh da meso. A, pojiš, pa dobro, okay, pa da, pa mi se govorio. Ne mislim da ga baca na njega. To su neke babske priče, znaš on kao. A dobro, hranu ne bacati. Ajde, ovaj. Ajde, prvo, postoje pitanje na ciglu. Ko, ajde, ko? Ajde, nemaš puno, 20 minuta, je. Ne, ja bi ovaj, samo htio ono, reći. Par riječi. Meni, ko? Joj, sve su ti ruke tak prljave, tako masno, gada, čekaj, dada. Joj, gdje se zabriši? Joj, sam si masno. Čekaj, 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 ajmo iz početka. Da. Početak, šta? Hoćeš još? Joj, ja. Jeba, ti lijepio jesi ruke u pišku. Pa ne, da, ono, da, kao. Da se smeji po rukama. Uđi si ovo, da ti se smijem. Ne, alo, alo, majku vam jebem. Majku vam je tišina. Tišina, majku vam je vama, vama i ovim, ovim, kako se zove? Gledateljima. Kako? Gledateljima. Sa bez D. Alo, čobani, bosanski, tamo. Tišina. Da, ajmo po, može. Da. Šta ješ ti to? Ne jedem još jebate. Daj, daj. Aaaa! Šta ješ ti to? Odvoja. Šta više? Šta sam pojao, pojao. Šta si jeo, jeo si? Jeo, jeo. A šta, ništa ne pije? Čekaj, šta ti? Daj, jebem ti kruti. Ne, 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 kakva svinja ste napravili s odojkom. Da, vidiš, evo. Mm-hmm. Ali to je dobar bio odojak, evo. Top, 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 top. A pogled. Napravila svinja svinjaci. Aj, šut. Da. Čekaj. Ima i torta. Gdje je torta prava ona? Čekaj. Milane. Sine. Pusti. Moj Milane. Pusti. Kao ti, pusti. Kom pišeš? Ima gledam samo, jesmo na 5000, ali nismo. Isuse. Ti si ko Jovana Jedić, kad gleda ovaj gledala. Sinke kaže pinta da ne može ući nešto, ne znam. Ko? Gdje je Sinke? E, kaj? Gdje je pinta? E, pinta, ne može ući. Ispada mi iz usta, jer te ovo rekao. Gdje je, gdje može zaključalo, a? Nema je. Pa da, ja ispada mi cijelo vrijeme pričam, a. Pa dobro je bilo ovo, pa jebe te. Ovo je mat. Ovo je mat. Ovo je njuška treba sad njušku. Dobro je njuška. Ne, njušku. Ali janje, janje je bilo bolje. Ne, malo kasnije ću. To je njušku moramo, ne pa. Lako to jest, to je meso. Ali njušku treba cigi pojeti. Ma jebate meso. Dajte, prestanite, kaj vam je. Neću. Repić, a di je Repić? I opet si se zmastil, daj. Dobro, daj ostavite ovog pajceka tamo. Stavi tam od ojeg. Nije on pajcek, on je od ojeg. Dobro, pa je. Pinta neke vani. Aha, okej, okej, da. Evo. Jesi mu to, ajmo on tebe to pošalje ovako. Da, obrišeš se, da. E, imaš masno tu ovakvi, čvaljama, pa fuj. Znaš kako to gleda? Daj, aj se sad u slike, pogledaj. Neke bijelo, o. Cigi brine o tebi, jebate kuk. Da, pa je, pa ipak te snimaju. Evo, Cigi je ovo. Legenda, pa Cigi je ikona, jebate stari. Brine o tebi, kužiš. Tak, tu majicu i to sve. A je peo tamo za bušava, vidi ga. Tamo je tortu, samo za sebe. Dije Vilico nema. Kaj nemoj sad ovo, sad su pajcak i ja sad vidim. Jel to kraj? Kako je sad ovo? Nije, a za, bit će sad evo. Ne, ne, bit će prava torta, ovo je ova šizmijona. Kako možeš sad jesti tortu, pa? 7 minuta. E, s tim masnim rukama, kaj si lud? A ne isti masni od mesa, nego od vazelina. Ne, ovo, vazelina sam ja obrisao. Ovo, neko me dirao. Ne, to je okej, ali se od mesa. A čekaj, kako sad ti malo ješ ovo malo ono? Prvo, gdje mogu ljudi knjigu kupiti tvoju, ajde malo nekakve reklame na to. Ne, kad si napisao knjigu? Ne, ne. Malo ona želi promovirati. Ne treba. Kad si napisao knjigu? Je. Četiri. O čemu? Ajmo mi to preskočiti. Pa ne, zanima me sad o čemu knjiga. Ajmo preskočiti. Neću pajsa, hojte. E, može jedna stvar, sa 1100 je došao čet na 2400 od kad su se gospoda pojavili.
To su neke statistike, znaš, kao... Okay, ovo je statistike, državni razvoj za statistiku. Tako je Ona Jerević, to je u svojim misli. Ona je krajica, kako... Ajmo! Da, ona stalno pokazuje... Statistika je kao bikini, pokazuje sve, a ne otkriva ništa. To su neke... Da. A vi čovjek pojede cijelu tortu, pazi, mi tu jedemo, on tortu sam jede. Ne mogu on, pajce. Jer niko neće jesti. Jede svijetljivu tortu. Ona, kaj se rekao, čaj od koke, piva, ovo, usrančeš se čovječe, sve znači se. Ne, pune toga, ona obećava, sve sam pojeo i popio, vidiš. Da. Znaš, to je ti ona jede. Ima, hoćeš, imam ti, dobit ćeš jednu bocu. Evo. Lišća, koke, napitak, čaj. Da, ali ne valje jebate, bilo ga, ovo sad su pili jebate. Ne, nije do okusa, nego do djelovanja. Ma, kad ćeš biti umoran, diže, izmrti. Ne, bez zajbanci. Diže penis, ovo. Ne, nije, diže, izmrti. Nego što diže krvila penis, ili znaš nešto vam? Ha, nije. Jagra? Da. Dobra žena. Dobar auto, dobra vektora. Slušaj, ne priča s punim ustima, gospodin. On je izliten i on bilo gdje je. Čekaj malo. Opet na brkovi. Koga želi neko metnut? Kaj? Brko. Koga želi nekom metnut? Svakom, šta? Mislim. Kako je to pitanje? E, viš, to je vrlo jebeno pitanje. A sad bez jebancije, bez jebancije. Koga želi nekom metnut? Jebem ti je. Ko ja znam, nisam znaš kako... Je! To je retoričko pitanje. Ne! To je trik pitanje. Kako? Trik. Nemoj da ti se tomu pužvu. Realno, kako veš? E, ispljuo si me cijeloga. Ne! Da! Ja tebe! Da, pljuješ po meni ovu pajceka. Kako se rekao? Pajceka. I sad doma. Zaki? Ne, i sad doma. A mi tak zovemo. Zaki. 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 Pa zakaj, kaj? Zato sam ti me popljuo. A kao kažeš da svi... Ne, ti si mene popljuo. Ja tebe. Ne, ali ono doslovno. Ja tebe da sam popljuo. Ne, ali doslovno se sad spljuo. Stalno ti ovo iz usta leti. Iz usta ti leti. To ti hoću reći. A on te obrisao, viš kako brine o tebi, čovjek bio si malo, znaš, pa te obrisao čovjek. Krule, moraš progutat. Šta ti sereš? Pa ne, ništa. Sve, ništa. Ne budu se štel mešat, ono, pajcek, znaš. Je? Upravo je. Daj, kada će torta? Upravo. Pa, on, Rale. Ja upravo. Rale upravo. Ja nisam upravo nikad. Rale pedo. Nekad je i on upravo, vjeruj mi. Čekaj! Ja sam 20 godina trpio da bi večeras priznao da sam gej. Šta ti si trpio? Kako si trpio, da pa? Ha? Jesi izašao za Marijom? To se zahvali njima kad te nisu zvali prije sa mnom u emisiju. Pa što je normalno? Da. Pa ja sam gej. Koliko, kaj to ovo tičeš da misle koliko to godina? Ne, ne, dobro, dobro. Koliko bi to bilo godina manje? Dve. Ne znam, ja još, ne znam. A koliko vam ide misle godina? 6,5. 6,5 godina. E, kužiš, to bi da, znači da, 14 godina ima. To je 6,5 centimetara, u prilike vam. Kužiš, da ste pozvali u prvu emisiju prije 6,5 godina, sad bi trpio to kad nisi gej 14 godina. Ti si 13,5. Da? Da. Mi smo jednom davno, ti se još ne sjećaš. Znaš koliko se ja ne sjećam? O, bez obavljati, ti se ne sjećaš, mi smo narušili drva. I mi smo umjesto drva za grijanje dobili tebe. Za ogrijev? I moja pokojna majka i moj pokojni otac, kad su tebe vidjeli, da se mi moramo grijat na tebe. Vesna na paleti. Vesna na paleti. Moja pokojna tetka, koja je bila u Hrvatskoj vojsci, je rekla... Dobro ljudi, je li ovo neko jebeo, što je krivo kurac? Čigaj, kaj? Čigaj te. Mi ljubim zavu. Oni se smiju. Sad ti, a ti čekaš, moja pokojna tetka. Ko je ti kurac? Na kraju su se smijali. Vidiš, na kraju su se ja smrzali. Ovo je psihodelično putovanje. Aju hoaska. Ja sam tu gdje jesam. Kaj da ti kažem? Ti si koji jesi, ništa. Ne, da bi reći rekao.
E, a doće torta, doće li kaj? Kakva torta? Evo, torta se pojela. Znaš, 6 minuta. Evo, još imamo malo live-a i krećemo ovaj, onda ćemo mi malo se zabavljati, znaš to. Ovaj. Opa! Tako, kako kaj? Siki, ajde gdje se. Ne, deset. Hoće biti tverkanje. Kaj se opet obrišao po ustama, a opet imaš ovaj. No, Marić. Kaj radi kaj, ovo, kaj što ono? Dobre. Ja, ajmo li to uzme o sebi. Dobro, pa ne, ajmo li. Hvala. Ne, ovaj je top. Ajde, digni se. Ma kao? Ma kao se? Ne mogu se ja dići, digni se ti. Aha, to je. Ajde, digni se. Okej. Drž mene. Aha, molim te, digni. Tan, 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 tan. Pam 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 pam